Ovo je sjajno. O, zdravo. Ja sam Palsun iz Sveta duhova. Da li da izvedem par trikova dok ćaskam? O, zdravo, ja sam Palsun. Zdravo. Zar ne bi trebalo da radite? Ma niko ne zna da li ja radim ili ne radim. Ha? Uj. Misliš da niko ne zna? Djecko, o ne. Pogledaj Cilete i Milete kako lete. Deluju baš veselo. Zar ti nemaš devojku? Da, kome bi ti uopšte mogla da se svidiš? Šta mi fali? Gde da se svidim? Šta mi Šta fali? ti fali? Kao prvo previše jedeš, kao drugo debel si, kao treće ružan si, kao četvrto... Ružan sam, ali sam dobar. Dobar! Kao prvo neuredan si, kao drugo len si. Kao treće lažem, kao četvrto nisam odgovoran, pa kad si sve ovo zapisao? Bilo mi je dosadno, kupatilu pa sam zapisivao. Ispisao bi još 2 rolne da Dodir nije pokucao. Kupidone! Pokazat ću ja tebi da znaš. Pronaći ću ja devojku preko interneta. Evo, sad tražim devojku na internetu, da vidimo šta ima. Šta? Jo, što je lepa. Zdravo. To je Arko. Ćuti! Više na kad ja razgovaram. Zdravo, Ja sam Argo. ja sam Palsun. Gde je taj Gicko? Nikad nije tu kad nije potrebno. Gicko! Jao, Gicko! Izvinite, gospođo, pogrešni sam sobi. Čekaj. Pa ti se oblačiš kao žensko, jeli? Oj, a ne. To je Argo? Palsun, učinilo mi se da sam video lošu. A? Ne? A, sad kada znam da jedeš, hajde da se upoznamo. Ja bih došla kod tebe. Pa dobro, znaš, ja sam sad jeo samo pirinač, supu, jedan hamburger, picu, sladoled, popio sam jedno piće, pojeo pirinačni kolač, kekse, hleb, čokoladicu. Ajde požuri, pitaj ga kako da dođemo do Ajankoma. Oj. Sad kada znam šta se voliš da jedeš, ja bih došla kod tebe da se upoznamo. Lepa i agresivna. Naravno da moramo da se upoznamo. Onda, evo. Lošo, pronašao sam Ajankom, pogledaj. Stvarno? Je li ovo put do Ajankoma? Jeste, sigurno, 100%, sad su mi poslali. Gicko. Moja odeća, ja. Ovo je prilika kao s neba poslata. Moraš da uspeš. Spremi se, Gicko. Ovaj put idem i ja. Da, gospodaru. Moja leđa, što me boli. Dobro, ovdje nema nikog. Čekaj, da vidim. Sad ona ovdje može da uđe. Je tako? Pa da. Niko ne smeta. Otvorit će ovaj vatreni zid. Ajang, vatreni zid štiti Ajankom. Nikada ne smiješ da ga otvaraš. Znaš? O, dobro važi. Ako je vatreni zid otvoren, Ajang bi mogao da bude u opasnosti. Upamti to! Jao, šta da radim? Hajde da se upoznamo, mi smo savršeni par, savršeni. Da li da otvorim ili da ne otvorim? Pitanje je sad. Šta da radim?
Gospodar Lošo, stigli smo do Ajankoma. Čekaj malo. Kako da znamo da li je vatreni zid otvoren? Argo je rekao da će ga otvoriti. A šta ako ga nije otvorio? Ne bi on to uradio, verujte. Da li da ga otvorim ili da ga ne otvorim? Ma ništa ne može da se desi, jer ću ga otvoriti samo na kratko. Šta ćeš da uradiš ako ga ne otvori? Pa. Šta pa? U nevolji sam ako ga ne otvori. Šta? Argo ga je otvorio. Ajang, ovo je tvoj kralj. Da? Je li ono falso? Ja, nije. Koji je to duh? Poznajem sve ženske duhove na našem sajtu. Zašto hoće da se sastane s tom devojkom nasamo? Da ne krije nešto od nas? Mora da krije, sigurno. Sigurno je ružna, pa to hoće da sakrije od nas. Ja, Balsun! Balsun, ovamo! Ovamo, Balsun, stigla si ja! O, čoveče! Prešla si dug put. Tako sam srećan. Jeste, prešao sam dug put. Jao, u pomoć! To je Gicko! Stani, moraš da se sakriješ. Znam da se tamo kriješ. Ne brinite, momci, ja ću ga srediti. Beba ratnik se transformiše. Ajang. Ajangov mač. Juhu! Ajang, Argo će umreti onog časa kada me napadneš. Spusti svoje oružje, inače... Lošo, ako već hoćeš da se boriš, bori se protiv mene. Više mi se sviđa ovako. Zar ga nisi čuo? Spusti oružje. Jasno. Šta? A? Ne može žrtvovati Ajankom zbog Argoa. Jedan bi trebalo da se žrtvuje za sve. Tako je, osim toga Argo ima toliko mana. Pa dobro, onda zbogom Argo. Stanite, pa dajte mi malo vremena. Momci, pa mi smo prijatelji. Pa sjetite se koliko smo lepih trenutaka proveli zajedno. A Jan, kako si mogao ovo da mi uradiš? Šta? Sjetio sam se kada smo se borili. Dobra odluka, Ajang. Nije mudro boriti se bez razloga. Vi Rumuni, sakupite svo oružje. Lošo, a kad spustimo svoje oružje, onda pusti Argoa. Zarobit ću sve vas. Zašto bih njega pustio? Napad! Šta? Ovo neće biti dovoljno, a? O! Ne mogu da uđem na Ajankom. Da se nešto nije dogodilo sa sajtom. Šajnin, postoji li neki drugi način da se uđe? Pa postoji... Može li da se uđe preko drugog sajta? Da. Preko drugog sajta? Gicko, dolazi Ajang. Ne brini, Ajang nema oružje. Evo ti, Ajang napada vetrom. Ajang, ti se uvek mešaš, pa ovaj put ti neće uspeti. Da znaš. Gicko, iza tebe! Misliš da možeš mene da prevariš? Napašćeš kada se ja okrenem.
Ne mrdaj! Ajang napad vetrom. Šta? Prevario sam te. Ja. Vi Rumuni, hvatajte Ajanga! Dobro. Dobro. Napad. Što boli? U leđa. Ajang, pazi! Šta? Nano, ko će nas da spasi ako Ajang bude povređen? Napada sleže kao neka kukavica. Pa onda ću da napadnem spreda. Evo ti. Evo ti. Ajde. Ne, bilo ma. Ajagov napad vetrom. Nemam snage. Više napadni pizde. Evo ti. U poslednji napad. Moćni napad munjom! Dracula, Sada je red na tebe. Šta je? Nešto nije u redu. Mora da je ograničen broj munja koje možeš da ispališ. Dobro, sad ja napadam. Da čuo sam ga da bih mogao da ga upotrebim. Evo ti. Imam toliko posla. Zar Deda Mraz ne može da mi pomogne? On uvek spava. Šta je ovo? Deda Mraz nije čuo za ovo, zar ne? Jao! Rudolfe. Rudolfe! To nije Deda Mraz? Rudolf nije ovde! Rudolfe, pomozi nam da uđemo na sajt igračaka. Zašto? Ne možemo da uđemo na Ajang.com. Šta? Mislim da imamo problem. Problem? Šta? To je odvratno, šta to radiš? Pa gladan sam. Tišina tamo. Uš. Pa ovdje je hladno. Mnogo je hladno. Ajang, polomi šipke. Važi. Sad ste mislili da će ovo biti lako, a? Djecko, pokaži nimfu. Da, gospodaru. Nimfo, šta si uradio nimfi? Nimfo, poveži nas sa svetom duhova. Neću. Nećeš? Djecko, skini joj zavoje. Odmah. Morat ćemo ponovo da bijemo. Da, svet mora da sazna za ovo. Riba danas uopšte ne grize. Šta je ovo? Šta? Šta?
Pažljivo me slušajte. Ako ne predate sve duhova, ovi duhovi će umreti. Hladno mi je. Gicko, je li to sve? Ne brini, pokazat ću vam nešto novo. A? Hoćete li sada da mi predate sve duhova? Šta da radimo? O, ne znam. O. Jao, šta se za Boga dogodilo? Ma da, ovo je definitivno lošino delo. Pokušaj da komuniciraš sa svetom duhova. Dobro. Pa šta nije u redu sa kompjuterom? Pa sigurno se Lupeš konektovao. Zar ne možeš onda da otkriješ lošinu bazu? Ako samo još malo ostane konektovan, sve je moguće. Šta je ovo? Gicko, olakšaj bogovima da se odluče. Da, gospodaru. A sada hoćeš li? Ne slušaj lošu. Zadariću ti, molim te, pomozi mi. Drži se, izdrži. Drži. Tvrdoglavi budale. Gicko, daj mi još malo struje. Da, gospodaru. Rudolfe, kakvo je ovo pojavljivanje, hm? Evo ti moj jojo napad. Kako će nas on spasiti? Ajde, budi oprezna, molim te. Budalo! A Jank, Shiny! Možeš li sada da ih otlučaš, a? A, gospodaru, Lošo, ovo je mnogo moćnija vračbina, znaš? Gonši, pošalji vračbinu. Na tebe je red, sorry. Ne. Jo. Sorry, loša mi ne drži, evo ti. Ajam ti. A Jank. Loša, ne možeš me pobediti svojim napadima. A Yang, hvataj svoj mač. Ja ću završiti ovu borbu umjesto tebe. Ja sam Ajangova strela, To nije ništa. Da, Ajangov vetar. Ha? Nemoguće. Nemoguće, Ura, pobedili smo! a Jank je pobedio lošu. Stvarno si sjajan. Tako je kamen dimenzije. To je kamen dimenzije koji smo tražili. Nikad više nikome neću to pustiti da ga uzme. Stvarno je veličanstven. Idemo do kamena dimenzije. Pa idemo. Nije sreće da eksplodira ako pomerite kamen dimenzije, pustite me. Da.
Samo treba da se vratimo u svet duhova. Jank, A Yang, opasno je dirati kamen dimenzije. Šta? Da? Sile Mile! Mile, brzo! Požurite! Mile, dolazite! Požurite! Dobro, onda. Šta? A Yang, sredit ću te ja. Sredit ću ja tebe. Gotov si ja, Yang. Lošo, hajde da se vratimo u svet duhova. Ne pominji mi to. Šta? To već liči na loš. Ako je tako, ja. U pomoć! U pomoć! Jo, jo. Uhvati se za moju ruku. Požuri, Lošo. Jo, jo, jo. A, A Yang, pazi! Ja, pomoć! Ja molim pomoć! Ja, pomoć! Ja. Pomoć! Pomoć! Ja! A Yang, samo čekaj, još ništa nije gotovo! Još ništa nije gotovo! konačno se vraćamo u svet duhova. Ura! O ne, gotov sam. Kunem se da ćeš mi platiti. Još ništa nije gotovo. Još ništa nije gotovo. Ništa nije gotovo.